Ćao, dobrodošli u moj novi video. Pošto sam u prošlom mnogo pričala, ispostavilo se tako i mislim da jeste puno 20 minuta da me neko sluša, baš za početak. Tako ću se truditi da ovaj današnji video bude mnogo kraći i ništa, hajde da počnemo. Danas planiram da pričam o onome što sam rekla u prethodnom videu, što sam vas u stvari pitala, a to je knjiga, divljina i film. Poređenje. E sad, hajde prvo, u stvari ne mogu, neću posebno, nego ću odmah ovako da poredim. Dakle, knjigu sam pročitala u septembru, film sam odgledala pre neki dan. Šta mogu da vam kažem? Mogu da vam kažem da je film mnogo kraći, ne kraći, nego prilično detalja su izbacili, po mom mišljenju možda čak i ključnih nekih detalja iz knjige. Tako da, ako mene pitate, ja bih pre odabrala knjigu nego film, ako želite dakle, da prosto da vam se približi ta priča, odnosno vi nekako da zamislite celu tu priču, a ako više volite kraće varijante, odnosno da utrošite manje vremena, onda pogledajte film, doduše film traje sat i 55 minuta, znači skoro 2 sata. Nije loš, ali je pomalo dosadan. Doduše, meni je knjiga bila pomalo dosadna, ali hajde, ukratko, reč je o jednoj devojci koja proživljava neke teške trenutke u svom životu, majka joj umire i posle toga njen život kreće nizbrdo. Ona je bila mnogo vezana za majku i mnogo se razočarala u život i spominje kao ko uopšte ima Boga. Mislim da čak ni ne veruje u Boga. I uglavnom, u knjizi, na primjer, eto šta je razlika između knjige i filma. Prva upečatljiva, a to je da u knjizi postoji taj neki uvod, odnosno opisuje se dakle taj život njen, neko detinjstvo i odrastanje do tog momenta kada joj majka umire, i naravno ti neki ružni momenti u njenom životu posle toga, odala se drogama i tako nekom razvratnom životu. A u filmu, na primjer, odmah počinje od neke, pa to je, nije baš sredina knjige, ali posle svega toga, taj moment kada počinje, što je u stvari ključno? Ključno je da ona odlučuje da opet pronađe sebe i odlučuje se da krene na pešačenje. Ta staza se zove Pacifička kresta i dakle, ona bukvalno odlučuje sama da krene na to putešestvije i dakle, peške, ponela je, imala je ogroman ranac koji je jedva nosila sa svim potrebnim stvarima, nosila je i šator, nosila je neke knjige, na primjer, da čita, nosila je hranu, nešto malo garderobe u slučaju tih promjena temperatura i slično. To je sad manje bitno, ali poenta je da u filmu prva scena je ona je već na toj stazi. I onda tokom cijelog filma prikazuje se ona na toj stazi, a ubacuju onako scene iz tog njenog detinjstva i to šta joj u stvari navelo da krene na taj put. E sad, meni se više dopala knjiga iz razloga što sam ja to sve sama dakle zamišljala. A ko voli film i ko je ljubitelj toga da prosto nešto što se pričalo na 300, čini mi se 300 strana, ako više volite da tih 300 strana pogledate u ta 2 sata, onda eto, pogledajte film. Šta je meni prolazilo onako kroz glavu tokom čitanja i tokom filma? Tokom filma je bilo malo drugačije, nije mi baš puno što prolazilo kroz glavu, jer prosto to mi je sve onako servirano tako i prosto gledate film i to je to. A na primjer u knjizi na nekoliko mjesta sam se onako zamislila i bilo je tako nekih, bila je jedna onako za mene neka izuzetno emotivna scena. Sad ko pada na to ko je emotivan, sigurna sam da će prosto na to gledati kao i ja. A u filmu, film je, kažem, ništa specijalno, mislim da postoje mnogo bolji filmovi. Mislim, ja obično uvek glasam pre za knjigu nego za film, ali evo, ovo je još jedan dokaz da zapravo
ja ću pre pročitati knjigu nego odgledati film, ali ja to odgledala sam i kažem, ako više volite filmove, gledajte film, ako biste radije da doživite to na svoj način, onda uzmite knjigu, s tim da, šta je poenta cele priče? Poenta cele priče je da se vi zamislite i da shvatite da zapravo vaš život i vaši problemi veći ili manji nisu toliko strašni i da ne morate da krenete na taj put, odnosno to pešačenje Pacifičkom kresnom ili bilo šta što vi zamislite, nego prosto da uzmete sebi nekoliko dana onako i da dobro porazmislite o svemu i da shvatite da zapravo vaši problemi nisu najveći na ovom svetu i nekako da nastavite dalje. To je to za ovaj video. Nadam se da vam se dopada ova tema i nadam se da ću eto još neki video snimiti na ovaj način, odnosno poređenje knjige i filma. Ako vam se svidao ovaj video, lajkujte ga i pretplatite se na moj kanal ako već niste, jer će uskoro biti još jedan video sa nekim meni dobrim knjigama. Nadam se da će biti još takvih kojima će se dopasti te knjige. I to je to, ja vas pozdravljam do sledećeg viđenja. Pišite mi u komentarima vaše utiske i predlažite mi šta sledeće da čitam. Ćao!